Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Veliki pozdrav, dragi moji. Evo nas ovdje s malom Rajom. Idemo da snimamo video. Čelenča. Nije čelenč, nego ispuni mi želju. Ja, a to je isto čelenč. Čelenč, dobro čelenč moj. Aj pozdrav te Raju. Pa šta se stidiš jedan sad? Stidiš. Pa hajde, šta se kaže? Čao ekipa, reci. Čao ekipa, epika. Eto ovaj se mali stidi. U današnjem videu, znači, hoće oni malo da idu, da im ispunjavamo želje. Nećemo naravno nikakve velike želje ispunjavati. Hoćemo, kako nećemo. Za početak, recite koja vam je prva želja. A da nam kupite loptu. Loptu da kupite? Da. Dobro, idemo u bingo da nađemo neku loptu, ako ima u bingo lopta. I šta ćete onda sljedeću želju? Idemo u igraoncu. Pa eto, ovom igraoncu ima, onaj u bingo ima igraonca. Idemo picu da kupimo. Picu? Da. Pa jeo si jaro, na malo prije. Ne, nisam. Pa dobro, hajde, eto, znači prva želja, lopta. Evo nas, stigli smo, hajmo vamo da vidimo. Samo miške, samo pozitiva. Kako? Samo miške, samo pozitiva. Hoćeš onaj, kako se zove, prvo igraonu? Ili ćeš prvo tamo da kupimo što treba da se kupi? Ha? Ajde. Boši, čuješ. Malo ćemo krenuti redoslijed. Evo, prvo ćemo igraoncu. Igraoncu. Pa ćemo picu. I onda ćemo loptu. I onda idemo kupiti loptu i... I... To je tvoja. Dobro, vidit ćemo još što ima. Ne možemo sve ovdje završiti. Možda otimo i na sladoled. Vidi nas se piva, ali tamo da je malo. Poslije pice, šta je sljedeća želja? Loptu. A poslije lopte? Da. Kako, ne znam. Hajde skontat ćemo tamo, važno.
znam ni ja. Ajmo ja ti nešto drugo. A slatkiš? Ja. Šta si ti popio Pepsi ovo? Nisam, popio to. Pa ovo je moje, Pepsi više ispred mene. Pa zamijenim se. Evo pice, majstore, hajde. Pazi, možda je vruće. Hajde, peri. Peri ruke, hajde. Če si kolega? Če si, brate, šta ima? Ima papira, tako, evo ima. Evo, evo ti malo papira, evo. Baci se ovdje papir, želj baci. Tu sam bacio. Jesi topla oko usta, sad dobro je. Baci. Ana, hajmo dalje. Eto on će, hajde. Pa hajde. Nije, desno je van. Gdje su igračke? A možda nema, možda su baš gore lopte. Ne, ja vezi. Zato ima drema. He? Ima, ja. Treba. Samo malih nasnici. Evo ovdje ima jelove, nema ove, vidiš. To ništa nije. Otićemo onda gore. Ništa, hajde umjesto lopte, hajte na slatkiše. Ne, hajmo veliku da pođe. Pa sad ćemo, uramo gore otići. Prvo ćemo na slatkiše. Hajde vidimo. Pošto nema lopte, što predam, matematiku, jel? Biologiju. Biologiju, eto, hajde maš. Maša, maša. Da, to sjedno. Pa dobro. Da će mi ova Hajde, Bolan. Evo, moj dan. Hajde, šta ti? Uzmo aj ti sebi, šta je? Gdje ćeš tamo? Sad ćete još? Idemo u kujop! Pa hajde uzmite još nešto slatko, sad ćete? Nam uzeti neku čokoladu. Oj, da mi babi ima puno kajak! I još ovo da uzmem, vidi. Ovo, čekaj, još sam da uzmem. Ja, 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 ja
ti da uzmeš ove bombone. Neće sam ljuti, hajde. Šta ćete još? Pa dobro lopto, što još šta slatko, neće. Samo jednu uzeti, još jednu čokoladu, šta vam sam. Čokolade su vam na ovoj strani. Imate, hoćete čoko balance uzeti? Ha? Hoćete još šta? Nećemo. Hajdemo sad polo. Sok nećete nikakav? Hoću. Šta ćete? Sok. Koji? Vidite sada. Ha? Vidite sada. Hajde. Moramo ja i Belma nešto uzeti sebi. A ja, red. Hoćete male sokove, velike sokove? Male. A mali sokovi s vama. Hoćete ove, ćete li ufaš male sokove? Koje je bali? Ovo. Sa evo te vam dole sokove, imaš još neke. Da. Sad će to ne valja, to bježe ostalo. Abdula? Jedan put se pao u mjesecu. Hoćeš šta, jel? Šta, doći ti, on da ti je. Ovo, dadu. Evo to mi malo. Evo. Ovo je plan. Ja. A bolje ti si gurni da umeš ovdje. Nije, vazi, hajde, pa nek uzmi šta hoće, pusti. Hajde. Čavi, je li to to? Daj, brat, nek nas. Daj, brat, nek nas. Je li to to? Da. Hajmo sada platimo ovo pa idemo po loptu. Hajde. Mislio sam da vas iznenadim da idemo na sablet, a možda je bolje da kupimo ovdje sablet pa da prenesemo mani. Da. Ja se slažem. Da. Hajmo. Hajmo onda pojopio. Hajmo dole da uzmemo sablet. Ili možemo u stvari, ima vamo gore sablet. Hajde vam. Nema to, što samo oni kornet. A Jess ima, još mora biti sad gleda, još. A to su porodici, hoćemo na štapiće, jel? Možemo da sad gleda uzeti kod Danele. Možemo. Hajme. Uzme se ona pjavi, ja si. Svako ne, ona pjavi, ne podaj. Uzme se na pjavi, već ste potrošili 46 maraka. Jeste skupi, Adame, e. Možeš nositi malo? Mogu. A? Mogu. Sigurno? Mogu. A uzmi onu što je lakša kesa, jel? Meni je i ja. A mene je lakša. Hajde, moramo požuriti da nam se sladlede na istok. Gdje? Pa gdje je sada jedan? Pa eto ga, kod brata. Evo ovo, evo. Evo, evo. Koji? Eto ima ta, ima i ovo, eto uzmi. Čekaj, hoćeš tu? Hajde, koji hoćeš, hajde, izabere, hajde. Daj to bratu, balan, hajde, nek brat nosi.
Evo imate ovu zelenu, imate plavu. Ovo vam je za košarku. Ovo vam je za odbojku. A može? Bolje ova je vam. Koji je to broj? Ovo je 4, a ovo je 5. A ta je malo veća, ova je malo manja. Ova je veća. Hajde, dobro, hajde koju ćete? Čete zelenu ili plavu? To moramo napuhat, mora se napuhat. Dobro, hajde, hajmo lopta, uzmijemo loptu i gas, idemo. Gas, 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 evo ga. Jeste zadovoljni? Da. Ja sam mogu ovako pimpa do kuće. Ovako. Pimpla do kuće? Nemoj sad prljat loptu da je napumpam fuć. I onda ću izaći van. Hajde, upadaj. A? Se zove tam? Tam kamer. Sad idemo kući. Evo kiša moja. Kupili smo što smo htjeli, baba nam ispunio želje i sad idemo kući. Nisu bo zna koje želje, ali dobro je, jel? Da. Nije video ko što je inače video da ispunjavamo želje 24 sata na kanalu. Znači što oni zamisle to da im se kupi, uglavnom mi smo se dogovorili malo da nešto kupi sebi slatkiša, da idu na picu, da uzmu loptu. Evo je. I to je to. I evo, nadam se da ste zadovoljni. Jesmo. I nadam se da ćete slušati. Da. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Eto ga ekipa, hvala vam što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam se video svidjeti. Iako je malo, jeste, malo zbrda s dola, šta? Ako je ko jeste, bacite like, bacite subscribe i popatite se na kanal kada iza sljedeći video. Eto. Nadam se da ste razumeli šta Abdullah kaže. U suštini rekao je... Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se, upalite zvonce da znate kad izlazi sljedeći video i to vam je opšte prilog. To je to. Ćao!